Da, mi smo jako srećni što je taj detalj koji je bio neophodan iz više razloga, eto danas poprima svu svoju funkciju, rekla bih. I što se tiče ovog parka, gore smo napravili jedan plato, verovatno ćete ga snimiti sa par klupa, sad treba još par stočića da postavimo da bi ljudi mogli jednostavno da uživaju u samom tom ambijentu. A nakon toga zelenilo preuzima sve korake da obnovi travnatu površinu koja je zbog ovih radova koji su se izvodili upropašćena, očigledno. Tako da će to posle svega ovoga poprimiti svoj puni sjaj, rekla bih, i vrlo smo sretni što kompletna zelena površina ima savršen smisao i svoju funkciju.